Ne za utkljep. A čekaj, ti znao da zajedno Rusa i Srba ima 300 miliona? Aleksandra Sergejević Puškina. Ovo je lakše nego što sam mislio. Sir. Što ne kažete normalno sir? Sir. Sir. Jer smo sir. Bogati jezik. Dobar dan i dobrodošli opet na moj kanal. Danas ću da učim mog drugara ruskom jeziku, da bi on mogao da uživa u sačinjenjima Aleksandra Sergejevića Puškina. Jel si čuo za Puškina? Kako nisam. Jel ti se sviđa Puškin? Gotim Puškina. E pa sad, posle onog što ćeš da naučim da čitaš, ćeš da uživaš u njegovom pesmama na ruskom jeziku. Na ruskom. Što će biti mnogo bolje. Ja ću sad moći kao, prosto ovog časa ću ja moći pričam rusko. Da čitaš rusko. Da čitam rusko. Da. Stvarno. Idemo od početka. Prvo moram da ti naučim azbuku. Rusku azbuku. Tako je. Kako se zove ruska azbuka? Alfavit. Alfavit. Ja znaš ovo. A! Bravo. Pokušaj da mi kažeš jednu reč na ruskom koja počne sa ovom slovom. Kojim slovom? A? Da. Kako da kažem ako ne znam ruski? Pa pošto je srpski sličan, pokušaj da pogodiš neku srpsku reč koja će biti ista i na ruskom. Ankara. To je ime. Pokušaj nešto što je kao nije... Apostol. Bravo. Može. Apostol. Apostol, ajte. Na znači. Ruskom je otprilike isto, samo što... Kao skoro? Apostol. Apostol. To ti to. Bravo. Vidiš da Srbi i Rusi baš imaju puno sličnih reči. Bravo. Sljedeće, jel znaš šta je ovo? Da nije možda B. Da. Bravo. Ajde sad opet smisli neku reč na B. Balon. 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 Isto. Znači, da, isto, samo ide drugačiji akcent. Balon. Balon. Dobro. To već sam naučio, mogu krenuti. A ovo? V. Da. V. Bravo. Volim. E, pa ne. Volim je... ljublju. Va... Vatra. Agonj. To je agonj na ruskom. Ovo je teško. Ovo nećemo do jutru za... A, V. Na V? Da. Vaistinu. Da. Vaistinu. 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 Kao vaistinu vaskrese. Vaistinu vaskrese. Bravo. Sljedeće, jel znaš ovo? G. Golub. Gle golub. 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 Bravo. Golub. Gle golub. Odlično, dobro. E, znaš šta je sljedeće? A, B, V, G, D. Da. Da nije D možda. Šta sve, to je sve, jel sve pišeš azbuku ili pišeš na ruskom? Pišem azbuku. Rusku? Pišem, učim ti rusku azbuku u ovom času. Aha, izvini. Nisam pratio od početka, izvini. D, D kao dinar. Danas. E li danas? Dinar. Dinar. Dinar može. Na srpskom, na ruskom dinar. Sve bravo. Znam. Je. Molim? E. Je. To je E. Ovo je je. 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 E. E, brat. E. Može E kao E. E. Kao E, brat. Pam. E. Pa, hajde, može, kao ej, kao Srbi. Sljedeće slovo je malo teže, vi ovoga nemate u Srbiji. Opet je. E, ali sa dve tačke. Opet je. Kad ima dve tačke gore, to je jo. Jo, jo, jo. Brother. Kao, kao što imate j i o, bukvalno to. Jo. Samo što je jedno slovo i... Izvini, ako možeš samo telefon na času da isključiš, pošto nije, ne prije mi da nastavnik ima telefon. Ne znam da koristi. Meni si pa rekao da ja ne smijem da unosim telefon, a on sad profesor ko... Izlazim iz emisije. Neću, ovo nepoštovanje. Pošto vi nemate ništa na jo, dobro. Verovatno, uh-huh. Ja ću ti kažem rusku reč na jo. Jož. Jož? Jel možeš da pogoriš šta je to? Jež. Da, eto, bravo. To je bilo lagano. Ja već govorim ruski, to ti to. Šta je sad? Jel imaš ovo? X precrta nemam. Se ž piše? To je ž. Mi pišemo ovako ž. Mi zapravo... Ž kao žaba. Ovako ga pišemo. Tako? Bravo. Šta je žaba. To? Žaba. Žaba. Žaba je na rusku? Da. Skoro isti jezik, bukvalno. Rusi, Srbi, braća moja slava. Sljedeća? Sljedeću. Z. Da. Z, zabava. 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 Zabavni. Je moguće da sve tako... Zabavni je kao neko ko je zabavan. Zabavna. Bravo. Ovo je lakše nego što sam mislio. Ali teško ću pročitati na knjigu ovu. I. Istorije. Istorije. Yeah. Uvijek, uvijek, istorije. Uvijek su ti naglasci kao? Da, uvijek je na drugo. Istorije. Ovdje, jel imate ovo? Pogori šta je ovo? Io. Ovo ti je rusko J. Rusko J? Da. Jogurt. Bravo. Jogurt. Jel jogurt? Jogurt. A sad je samo jogurt. Znaš šta? Ne znam. Na ruskom jogurt nije ista stvar što vi imate. A. Nešto je malo drugačije. Dobro. K. K. Kruška. Kruška. Kruška? Ali znaš šta je kruška na ruskom? Ono kad udaraš, ono... Šolja. Kruška je šolja? Da. Kruška je šolja. Tako da, od prilike, ali nije isto. Ili, na primjer, krokodil. Krokodil. Da. Krokodil, dobro. A ovo? L, kao luka. Da. E, može luk. Imaju luka. Luka. Ja, više... Ili luk, isto luk. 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 Kao što jedete. Dobro. Pa da, luk. Jedemo luk. Ovo? M, mama. Da. Mama. Ne, mama. Ja.
Mam, mam, mama, mama, što je to? N, Nikol. Nikola. Nikola, ali ajde, ajde da nam budu ime. Nebo, nebo. Da, ne, njeba. Njeba, njeba gljeba. Sljedeće? O. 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 Ali treba reč. Opera. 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 Bravo. Eto, to ti lagano. P. Pesma. Pesma. Pesnja. Pesnja. Pesma na ruskom je pesnja. Pesnja. Dobro. R. R. Rebarca. Rjobra. Rjobra. To su ti rebarca. Dobro. S. Srbija. Srbija, ali da ne bude ime. Srbija država. Naziv. Da ne bude kao naziv. Sir. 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 Ta. Tata. Tanjir. Tanjir. Tarijelka je tanjir. Ajde, tarijelka, tanjir, tarijelka nije na... Da, u. Uho. Uvo. Uha. Uha. F. Fonet. Fonet. You know what fonet is? Šta je fonet? Never mind. Ali šta je fonet? Fa... Fen. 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 Hleb. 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 To smo rešili lako, idemo dalje. C. Car. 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 Bravo. Car. Ovo je sve bolje i bolje. Znači, ovo kao da sam Rus. Kao da si Rus. Č, čaša, čaša, čaša. Idemo dalje. Čaša. Čaška. Ili čaša, jest. Š, škola, škola, idemo dalje. Škola. To ti to, ajde. Šta ti to sad? Duplo, š sa kukicom. Š sa kukicom ti je mekano š. Znači, š. Slušaj, š. Slušaj. Puškin. Slušaj. Ja se to koristi za puškina. Ne, to je š. Ovo je š. Š, puškin. Kao da je... Š, ali sa vašim J. Š. Da. Š. Ajde. Ajde. Pa šta da kažem na Š? Šta na Š? Da nema na srpskom Š. Kako nemate, a? Kako Š da ti kažem? Dobar, ja ću ti kažem nešto. Ajde. Šinok. Šta je šinjok? Šinok je papi. A, kuca kao. Mala kuca. Šinjok. Nemaš mala kuca, možeš kažeš kuca ili mala. Malo kuca. Mala, mali pas. Znači nemate papi. Imamo, ali ne može kažeš tako zašto je pleonaz. Ko, dakle više vadiš ta slova? Šta je sad ovo? Koliko više? Evo tebi odmah tri novih. Što na ovo ne može da počne slovo. Ovo su slova koje prave druga slova da bude mekana ili tvrda. Slušaj. Ovo je tvrdi znak. Tvrdi znak. Ovo je i. I. Kao i. I. Ali malo kao i. I. Slušaj, naprimjer, vi kažete sir. Mi kažemo sir. Sir. Jer stavimo ovo umjesto i. Sir. Sir. Što ne kažete normalno sir? Š. Sir. Sir. Jer smo sir. Bogati jezik. Šalim se, šalim se. Dobro. I ovo je mjaki znak. Znaš šta je ovo? Mjaki, mjaki. B. Vi na srpskom imate ovo. Nje. Nje. Ovo može da ide... Polanje. Ovo ti je polanje. Slušaj, slušaj. Izvini. Vi ovo imate nje, mi nemamo nje, nego imamo odvojeno ovo. I ovo može da ide bilo gde da bi bilo šta bilo mekano. Razumeš? Znači, uz bilo koje može da ide buje meka. Šta je ovo? E, obrnuto. Imate ovo? Ne. Ovo je E. A E? Slušaj, e. Slušaj, slušaj. Znaš kako se kaže obrnuto R na srpsku? Obrnuto R. Stvarno? To je fora. To neka fora, ne? Nije ti se svidalo. Pa ne, glupa fora. Nisu mi smešne glupe fore. Sad ću da izađem iz emisije. Glupe fore su smešne samo za glupe ljudi. Tako je, kratko i jasno. Slušaj, ovo je E, e? A ovo je J. Je. Je. E i J. Ekskavator. Ekskalibur. Ekskavator. Ekskavator. Znaš šta je ekskavator? Ne. Bager. Bager. Ekskavator bager. Ovo je lakše nego što sam mislio. Ima još, pre, koliko ima više, bre. Ovo? Ho. Pogodi. Ho, ho, ho. Pogodi kako se ovo kaže. No, njo. Ju. A je sad. Ovo ti je kao da imaš J zajedno sa... U. Ju. Zajedno. Ju. Ju. Naprimjer... Ju, kao ti. Ju. Naprimjer, jula. Jula. Jul. Znaš šta je jula? Mesec. Ne znam, stvarno gleba, ja stvarno ne znam. Šta je to? Znaš šta je ovo? Kad staviš ovako... Aaaa. I ona se vrti. Čigra. Ha. Čigra? Čigra. E pa ovo je jula. Jula. Dobro. Ti privodimo kraju ti, ovo. Pogodi koliko ostalo još. Nula. Jedan. Još jedan. Obrnuto re. Vi imate ovo, ja mislim. Gde imamo? Ne, ne imate. Imamo, gde imamo, bre, šta pravi? To je R, nama je to R, sam obronio. Ovo je, ovo je ja. Opet ja. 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 Vi imate ovo, ali vama je to J. Vama je ovo.
A, je. Ovo je je. Dobro. Naprimjer, jel možeš da smisliš reč na ovo? Jaje. Dobro. Jabluka. Jabuka. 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 Ovo počne na ruskom. Jabuka. I sad ću da ti kažem samo još jednu frazu da zapamtiš za sljedeći put. Ajde, pamtim sad. Kako se kaže na ruskom Luka? Ćao, ja se zovem Luka. Ćao, moje ime je Luka. Ćao, ne, ali moje ime... Moje ime je Luka. Minja zavut Luka. Minja zavut Luka. A kako kao ćao? Privjet, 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 maćo zavut Luka. Privjet, majn zavut Luka. Privjet, majn zavut Luka. Minja. Minja, privjet, minja? Minja. Zavut. Zavut. Luka. Luka. Privjet, minja, zavut, privjet. Privjet, privjet. Privjet, privjet, Luka. Šajnice, manju. Minja. Minja. Ček, privjet. Privjet. Manja. Zavut, Luka. Da, bravo. Kako ti zoveš? Gljeb. Minja zavut Gljeb. Kako hljeb? Hljeb. I sad? Šta sad više? Ne. Ovo je tek prvi čas, šta sad hoćeš da pročitam knjigu celu da... Nakon što si naučio azbuku, pošto ruski jezik je fonetik, kako se to kaže na srpskom? Fonetski, ne znam. Vi čitate ono što gledate. Ti sad možeš bilo šta da pročitaš, jer znaš kako se izgovara. Aha, jes. Mislim, sad znaš, evo ti kući da pročitaš do sledeće nedelje da si pročitala celu knjigu. O, jeste sad. Nije bitno što ne razumeš sve. Samo da čitam, dobre, čitam. Da, jer ti ćeš da shvatiš. Pa, ti si najbolji u jel si vidio da imaju baš da, bukvalno sliče. A slušaj, za sledeći čas ja te molim da telefon isključiš. Malo mi je smetalo što si gledao telefon. Dobar. Ali dobar si nastavnik ovako, hvala. Izvini. A čekaj, jesi ti znao da zajedno Rusa i Srba ima 300 miliona? Da, to sam znao. Kako si znao? Pa se čuo, čuo sam. Dobro, eto. Rusi i Srbe su braća. E, tako je, ti si moj brat. Ajde. Hvala ti. Nadam se da si... Do sledećeg časa. Da. Mogu ponesem i ovo, molim. Do sledeće nedelje. Ajde. Vidimo ćao. Se. Ćao. Hvala svima što ste gledali ovaj video. Lajkujte i subscribe za još ovakvih videa. I pišite mi u komentarima šta hoćete da vidite sledeće. Ja vam čekam Bye, da guys. Pročitam ovu knjigu na ruskom.